To je dva meseca posto je neko stavio eksploziv pod kola kojima sam ja došao. Razdeo 10 automobila oko mene. 10. I razdela 10 automobila okolo. Asfalt se topio. Ista bomba. Ista bomba eksplodirala i onom autobusu koji je vozio nekoliko dana kasnije Srbe na onim zimskim zadušnicama kraj Podujeva. Ista bomba je korišćena. Pa sad vi zaključite ko je to radio. Ista bomba eksplodirala i u onom autobusu koji je vozio nekoliko dana kasnije Srbe na onim zimskim zadušnicama kraj Podujeva. Ista bomba je korišćena. Pa sad vi zaključite ko je to radio.